U Negotinu i u centralnom gradskom parku ove nedelje održan sajam suvenira i starih zanata. Pored lokalnih zanatlija, suvenire i proizvode domaće radinosti, tokom dva dana trajanja manifestacije predstavilo je 50-ak izlagača iz Zaječara, Bora, Gornjeg Milanovca, Beograda. Na tezgama su, osim ručno rađenih suvenira, mogli da se degustiraju i kupe med, domaći kolači, vino, rakija, čajevi. Ja sam izložila čajne mešavine, tinture i meleme. To je nešto što ja radim jako dugo. Inače sam penzioner, hemijski stručnjak u penziji. Tako da sam povezala hemiju sa lekovitim biljem i jako sam zadovoljna rezultatima koje postižem. Nisam sve moguća, niti mogu sve da izlečim, ni svakog, ali ako mnogima pomognem, to je meni veliko zadovoljstvo. Ako od 10 njima kojima prodam, bar da 6-7 pomognem, ja sam presrećna. A čajne mešavine radim iz jednog razloga, zato što je po meni to delotvornije. Kako? Sve su biljke lekovite, ali svaki čovjek ima svoj poseban hemijski sastav organizma. I kad vi koristite jednu biljku, vi ili ja, neće se isto desiti u organizmu, u vašem i mom, nego se na poseban način razlaže zbog našeg hemijskog sastava. Tako da, kad koristite samo jednu biljku, ona nekome može 100% da pomogne, nekome 50%, a nekome ništa. Ovako, u mešavinama uvijek se pronađe neka biljka koja na širi spektar ljudi deluje. Kad su meleme u pitanju, koristim prirodne osnove. Znači, ne radim meleme da bi bili što lepši ni u pakovanju, ni u izgledu, ni u mirisu, nego koristim prirodne osnove, a to je svinjska mast, maslinovo ulje, pčelinji vosak i lekovito bilje. Imamo negde oko 250 koštica, LR koštica i lepo se radi sa njima. One su standardne koštice, znači svuda u svetu ta mera, dimenzija, znači to je standard koštica. To je priličan posao održavati 250 koštica? Naravno, za jednog čoveka koji radi sam na pčelinjaku, može, jedna osoba može da ustigne taj posao. Kad ima najviše posla? Pa od aprila meseca. April, maj, jun. Evo i sad ima posla oko ovog livadskog meda. I tako. Kakva je bila ova godina? Bila je prosječna godina. Šta to znači prosječna? Pa prosječna, znači negde bagrem je bio negde oko 12 kg po koštici. Livatski isto med, ovaj livatski i ovaj šumski, i ovaj, znači tu je negdje bio 15 kg po košnici. Rekordna godina je bila 2015. godina. Tad je bio dobar prosek po košnici i dobra cena je bila, ne do 7 evra je bio med. I sve smo prodali na veliko te godine. Znači, danas je cena meda na veliko duplo manja? 3,6 evra je cena bagramovog meda, 3,6 evra. U odnosu na sve što je poskupilo u državi, med je pala moja cena. Kako se vi uklapate sa tom cenom? Pa teško. I vi cenite milosti? Pa naravno. Znači mi idemo u minus. Danas ste ovdje u Negotinu, jel može nešto da se proda, ima li ljudi? Pa ima, pahom, prodaje se. Tako više uzimaju ovaj od pola kilograma tegle. Znači i tu je standard malo građana opao. Uzimaju manje količine. A ko to kaže da ste vi? Pa vi kažete. Vi kažete. Ja sam odakle? Tu. Moram da idem. Pa meni više odgovara da bude vzese. 4 hektara vinograda obrađujemo ja, sin, supruga i ukućani. I koliko vina godišnje proizvedete? Pa negde računajte 4 hektara, oko 2-3 vagona, 20 do 30.000 litara. Koja su to vina? Vidimo tamo na tezgi i bela i crna. Jeste, na tezgi imate bela i crna vina, znači prema sortimentu koga imamo. Znači radi se o visoko kvalitetnim sortama
a to je Cabernet Sauvignon, Beli Burgundac, to je Chardonnay, to je Sauvignon Blanc, to je Tamjanica Bela, to je Merlot, to je Traminac i to je Začinak. To su sorte koje su posađene pre jedno 15 godina i one opstaju sada u tom sortimentu. Njega negujemo i od njega proizvodimo uglavnom vina koja su autohtona i koja gledamo da budu što više bez hemije, bez hemikalija. Znači da budu autohtona vina. Ova godina je bila super što se tiče količina i rodnosti, međutim, gledajući ovu sezonu koja je ovako u ovom vremenu bez kiše, ako bude bila ovakva nadalje kao što je sada, mi ćemo moći da budemo dobrog roda, ali nedovoljne količine grožđa, zato što suša čini svoje. Radim medenjake sa porukama. I to mnogo lepo ide. Tako da, osim toga, i radimo magnete sa Negotinom, sa gradom, i to je to. To se vi sami proizvodite, da, u penziji? Sama, da, u penziji sam, ja sama proizvodim. To je po onom principu sve uradi sam. Znači, od mešanja, pečenja, dekorisanja, čak i kutije radim sama. Tako da, to je to. Kad ste počeli sa tim? Pa da vam kažem nešto, ja sam počela to odavno da radim, ali samo za kućnu upotrebu, recimo za unuke, za Uskrs, za Božić. Međutim, kad sam otišla u penziju, prijateljice, daj molim te, lepo radit ću, radi meni, kažem, pošto ja to ne bi izgleda da prodam. I evo tako sam krenula, pošto sam u penziji, to radim. I kako ide sada prodaja, kako ste zadovoljni? Pa ja sam zadovoljna, ne bi izašla, sigurno da nisam zadovoljna. Međutim, malo imam problem sa zdravljem, pa tako, samo sam u Negotinu, znači, danas dolazim kod vas u Zaječar, pa Kladovo, pa Knjaževac, pa Soko Banja, sve sam dobila, čak i Niš, prvu nagradu za medenjake i tako. Znači, to je jedan lep hobi za penzionerke? Da, lep za penzionerke i dodatak prihoda, je li tako? To ja pletem sve, imaju jakne, prsluci, čarape, ima domaća radina, čarape vezene, papuče, tako. Svako treba od vune, to uradim, sve od vune radim. Znači, isključivo vuna se koristi kao materijal? Sve vuna, ništa drugo. Može nešto od vunice, ali slabo. Ne, drugo ne koristim, sve vuneno. I tako, ali prodaja... Prošle godine do ove godine dobro je bilo. 10 godina kako sam otišla u penziju, to radim, sve je bilo ovako. I ovako ima ovi koji me znaju, pa kući dolaze i uzimaju na ruče, tako je to. To sve vi sve sami radite? Sami, da, svaki dan. Do ovih godina ja nisam mogla da stignem u to vreme da ispletem i imala sam naručbine koga znam ovako. A sad ove godine nije to više to, jer imam robu još kod kuće, puno. Šta je razlog? Pa ne znam, ne kupuju ljudi više ili nemaju para ili neće niko vuneno ovo toplo i tako. A i zime nisu kao što su nekad bile? Pa nisu, nešto više nije ili šta ja znam. Koliko treba para izdvojiti za jedan onakav džemper iza nas? Onakav džemper jedno 4-5 dana tako. Rada? Rada, a prsluk mogu koji je običan da ga ispletem za 2 dana. Kad sam kući, kad ne dolazim ovde, mislim, i kad nemam neke velike obaveze. Čarape mogu jedan par dan, malo više od jednog i tako. Jer od deteta znam da pletem i to mi nije teško. To mi je najlakše. A kako se snalazite za vunu? E, vunu naručujem ili u Badovince ili u Dimitrograd. Iz Badovinca ovo
ova zlatiborska vuna za prsluke. To je za... Ovde kod nas u Krajini nema vune? Pa nema, to sve što ima to kupuju pa prodaju. To naručiš, danas naručiš, sutra brzo posle ti donesu. Ili neki put iz Užica. Pošto sam ja poreklom, nisam odavde, nego i tako. Ali sad nešto svud, nije samo tu kod nas, nego to su, nigde nide to buna ima sad. E, drugo, šta ima, naručiš, buna ti dođe. Evo i ove vežane za forkol. To su tražili, sad stalo, niko više ne traži ove. Sad i tako. Menja se vreme. Pa šta da radiš? Menja se vreme, menjamo se mi i tako. I ja učim moje unuke da pletu. Jedna već što je najmanja, ona sad će treći razred, ona plete skoro kao ja. A ove dve što su veće, počnu postave, nema toga ništa. Ja se bavim proizvodnjom nakita, registrovani proizvođač nakita sa sertifikatom Ministarstva privrede o umetničkim zanatima. Moj nakit je ručno rađen nakit i koristim prirodne delove, poludragi kamen, slatkovodne bisere, majorka bisere, sedev, hiruški čelik. Nakit je postojan, u Zaječaru imamo lokal gde nam je proizvodnja, ispred je prodajni deo, ali učestvujem na bazarima koji se organizuju širom Srbije. Koliko se godina bavite ovim? Ovim 2 godine. To je zanat ko vas je naučio, kako ste došli na tu ideju? Sama, došla sam na ideju, volim nakit, a sama sam naučila. Šta je karakteristika ovog nakita? U čemu se on razlikuje u odnosu na ostale? Zato što je unikatan, nema 2 ista primjerka, mogu da budu slični, isti ne. Zato što je kvalitetan, zato što je izrađen sa puno ljubavi i postojan. Sve je to ručni rad? Sve je ručni rad. Može da se nešto napravi po narudžbini, pretpostavljam? Može, naravno. Imam mušterije koje izraze želju, šta žele, od čega žele, kako žele. I to sve završimo. Dajemo mi i vaučere, odnosno poklon čestitke. Neko kada dođe kod nas i ne zna, ne može da odabere, kupi vaučer za osobu. Žena dođe, odabere šta hoće, tako da eto i ta mogućnost postoji. Trebali ste vi... Ja sam izložila nakit koji sama izrađujem. U pitanju su minđuše, ogrlice, ukrasne igle, a isto tako pravim i ešarpe, razni ženski aksesoar. To mi je onako uža delatnost. To je vama hobi ili delatnost? To mi je dopunska delatnost. Ja sam pravnik po zanimanju, a ovo mi je neki kreativni posao, ovako malo za opuštanje. Kad ste počeli s tim da se bavite i kako to izgleda? Pa evo ovako, vrlo je kreativno, mada su putovanja dosta naporna, jeste lepo, sama sebi određujem gde ću da idem, koliko ću da radim, to je lep deo posla, ali činjenica da je jako naporno putovati iz grada u grad, tako mi je ovako celo leto sam osmislila, budući da u Beogradu sam već onako zastupljena, pa možda je došlo do nekog zasićenja i to je neki razlog što sam ja celog leta van Beograda, inače u Beogradu najviše radim. Ko sve kupujete vaše proizvode? Kupuju devojke, žene, starije žene, znači nema pravila, apsolutno sve svi uzrasti zastupljeni. Jer može i po narudžbini nešto se napravi? Pa može, ali to manje, više nešto što ja zamislim, što kažu, to iznesem, eventualno neke korekcije, ali slabije po narudžbini. To je sve ručni rad? Jeste. Eto, materijal kupujem u specijalizovanim prodavnicama. Često kada ne stignem u Beograd, onda se snabdem negde u nekom gradu gde izlažem. Eto, to je nešto što je trenutno dosta ovako u ekspanziji. Mislim, taj ručni rad je uvek bio cenjen. Ja sam relativno skoro počela, bavila sam se ranije, pa sam malo prestala, sad sam ponovo krenula, vidim da ima dosta sveta koji se bavi nakitom, ali mislim svi radimo različito, ima mesta za sve. Prođem pre nego što uključim. Prođite, prođemo, zvolite.
250, to mi je mnogo sve. Što ima? Industrijski. Isto kao veštačko đubrivo što prave tako. Proizvodim prirodne sapune, ručno rađene, koji su različiti. Do sada smo proizvodili oko 40 različitih sapuna. Svaki ima svoj sastav, kombinaciju ulja i dodatke. Ono što važi za sve sapune, da dobro čiste, peru, odmašćuju, a ne isušuju kožu. Čvrsti su, dugo traju, mogu da se peru do kraja, ne razgnjecaju se na pola pranja, a sve ostalo za svaki sapun posebno. Znači, od kombinacije ulja koje ulaze u sastav i procenta ulja zavisi koliko će da bude čvrst, koliko će da penuša, koliko će da čisti, koliko će da neguje i zavisi od kombinacije ulja, znači to su nijanse, znači i razlike u tim sapunima. Ima neke dodatke kao sa katranom koji je dobar za ekcem i psorijazu da zarastaju rane, mada ja svima kažem da sapun nije lek, ali pomaže u mnogim situacijama i problemima sa kožom, jer ne smeta. A kad uklonimo izvor iritacije ili nešto što već koriste, neke kupke omekšivače koje im smetaju, koža se sama izbori i ljudima je lakše. I najčešće ljudi ove prirodne sapune doživljavaju kao neki lek, što jeste na neki način pogrešno, ali i nije, jer im pomaže u tim situacijama. U svakom slučaju su dobri za svakodnevno korišćenje, nema nikakvih štetnih efekata, svi su antibakterijski, imaju veliki pH vrednost, ne može ništa da preživi na površini sapuna. Sapun ne može da bude sapun ako nije jako bazan, znači preko 9-10 pH vrednost. Sa malom pH vrednošću za gljivice kisela sredina odgovara, tako da treba da bude bazan i to pogoduje, da tako kažem, onoj svrsi sapuna da čisti, ali i da neguje, da nema nekih štetnih efekata. Znači, nema konzervansa, nema nikakvih dodataka, stabilizatora boje, mirisa i tako dalje, a može dugo da se koristi i da zadrži svoje svojstvo. Pa nije ona upecala jednog soma davno i više ne peca ništa. Moja žena, predno 10 godina kada je obolela od raka, ona je napravila ekipu žena, uglavnom obolelih od raka, koji se bave proizvodnjom nakita od poludragog kamena, bisera, korala i toga, onda sapuna sa kozjim mlekom, palmino ulje, maslinovo ulje, suncokret ulje, 25% kozjeg mleka, plus dodatak lekovitih biljka i minerala. Od minerala imamo, pa znam, zeolit, aktivni ugalj i tako. Sapuni su vrlo dobri, traže se dosta, šaljemo po celoj državi. Idemo po ovim manifestacijama. Ti si za luci? Pa bavio sam se 20 godina. Pa ti je sramota, bre? Prvi put sam ovde kod vas u Negotinu, na ovoj manifestaciji. Znači, imam svoju proizvodnju zidnih satova, već 10 godina po celoj Srbiji sam. Prisutan sa svim turističkim organizacijama. Imam preko 2000 motiva raznih na licu mesta. A što se tiče prodaje, da li zbog ove uličice ili šta već, nije neki odziv, poseta nije neka, ali možda da smo tamo gde je vina na onoj strani, možda bi bilo to i bolje. Ali eto, prijatna atmosfera, domaćini su dobri, doći mi dogodim sigurno. Ko prave ove satove, od čega se prave, u čemu je njihova specifičnost? Pa specifičnost je u ličnoj proizvodnji i motivima kreaciji. Na Medijapanu su inače uvozim iz Turske mehanizme, bešumni su mehanizmi. Dajemo kao proizvođači 2 godine garanciju na svaki taj sat i kažem imamo preko 2000 motiva. Inače radimo internet prodaju svakodnevno. Mogu nam ljudi pustiti svoju fotografiju i sutra će im biti na adresi, tako da. To je to. Znači, motivi mogu i po narudžbini? Kako ne, to radimo 24 sata. Koji se motivi najčešće traže? Pa uglavnom lovački, ikone, to onako, mislim, i sportski, dobro, sve zavisi od grada, šta povuče koji. Ali uglavnom, lovci su prednjače.
lovački ti motiv. Organizator i ove manifestacije održane u sklopu Negotinskog leta bila je turistička organizacija opštine Negotin, a pokrovitelj lokalna samouprava. U turističkoj organizaciji ističu zadovoljstvo brojem posetilaca ovog leta turističkim destinacijama na teritoriji Negotinske opštine. Generalno smo zadovoljni, kao što sam rekao, prvenstveno dosta ljudi iz dijaspore koja je došla obilazi turističke lokalitete, što je jako dobro. Ranije su dolazili čisto u centru grada, budu od Negotinski vašari su im bili interesantni i ostalo, a sad obilaze i kulturno-istorijske i spomenike, muzeje, ali odu i do samih pivnica i naravno do vinarija koje se nalaze u Negotinu, koji imaju uređene degustacione sale, tako da su dobri konzumenti praktično na turističke ponude. Sa druge strane imamo i bicikliste koje dolaze biciklističkim rutama Eurovelo 6 i Eurovelo 13. Dosta njih boravi u Negotinu, gledamo da ih zadržimo neki dan duže i generalno ostaju. Vidim da su i oni zadovoljni turističkom ponudom Negotina. Gledamo da aktivnosti na Dunavu, imamo dosta aktivnosti gde bi eto, zadržali ljude na samoj reci. Prošle nedelje smo imali TID regatu, to je međunarodna veslačka kajakaška regata koja ide celom dužinom Dunava. Bilo je preko 100 stranaca, uglavnom Nemaca, Poljaka, Čeha, koji su učestvovali na toj regati i vidim da su zadovoljni. Vodili smo ih da obiđu i da nešto turističke ponude Negotina. Tako da, eto, gledamo da i na taj način promovišemo grad.